I ti također. Sad si spao i nikada. Evo, kunem ti se. Sad i nikada. Pogodit ćeš, odvešću te ja u ludaru tamo gdje ti je mjesto. Malo veće face nisu spremno da u ludaru. Evo, došla je, Bog ti je vratio zbog kije. Uh-huh. Da, poslao ti je mene. Da ti malo ispiram taj mozgić koga nemaš. Samo zanima. Telenci jedna. Ko ti je to rekao? Ko je telenci jedna, ja videla lično. Ti videla lično? Da, u snu. A što si sad tek napala lunu, nego nisi? Što nisi jutro znao, ako si videla u snu? To je malo pre bilo, čoveče Boži. Malo pre u pola osam, osam. A mlekom je ukrala jutro. Malo pre u pola osam, osam je ustao. A mlekom je ukrala jutro, zna? Malo pre u pola osam, osam. Da, jer je mislila da spavaju ljudi. Nemoj da braniš jer si spavao i ti. Ne brojim je nego ti, tebe neko napunio glavu odbio. Rekao i sve. Samo mi reci ko ti je rekao, da kaže meni, jel? Šta se uopšte vidit ćeš? Reci samo ko ti je rekao. A što je to? Vidiš tako jedan seljak, čiji sram ti bio. Umesto da kažeš ko ti je rekao. Ti si našao nečije srce da lomiš nekog da povrijeđaš, jadniče jadni. Jadniče jadni. Što menjaš šta te jadni? Jadniče jadni. Kaži mi ko ti je rekao. Jadniče jadni. Ja ovu kurvu nije imao kod vas pita. Ko ti je rekao? Majka kurva od švalera do švalera, peti brat po redu, vaspitala je ulica, gastos koliko je stigao, ukušavao je da je dobe do red, šmrkala kokain tamo s gastos, znaš ti šta se radila? Ti si mi posebna tema, o tebi ću tek početi da pričam. Ja da čekam. Ti fina, fina pa Severina, ovim ljudima možda gumiš noć. Već se do šećer.